Evo ga, ljudeki, mi smo bili u restoranu, najeli smo se, bilo nam je sve super, ali šta se dešava s nama? S nama se dešava ovo, da nas kiša malo zeza, malo ne. I sad razmišljamo da li je kupujemo kišobran ili ne. Ne znam više kaj da radimo, sad ćemo otići do ETM-a, vidjet ćemo, gore nas neke stvarčice još mora kupiti, sad ćemo i vidjeti ako nađemo neki dobar kišobran. Navigacija malo luda. Mislim da ćemo bez navigacije tražiti. Ne, zašto? Zato što... Zašto bi mi preko navigacije tražiti? Da... Zato što mi izvazio kada sam negdje... Kada nisam... DM samo bolje pišiš dobro. I onda nekde dede dispo... kak se zove... da te locira. Mi smo tu, idemo korak. Di, sad di. Početak, sad slušaj da ti pričam. Te tako. Kam sad idemo? Čekam. Krenite na istok. Ovo je kaj. Tu je bip. Pa idemo onda u bipu i gotovo ili kaj. Aj dobro, on se vodi. To je to onda. A ne znam, valjda. Ha, ne znam, valjda. Možda je? Evo, ova je navigacija malo kupu. Isto koji mi. Znaš, ono malo ćete poškropit pa ćete, nek mi drag bok. O, pisala si DM. Da, 250 metara još. Dobro. Dok pokistemo. Da. Ja, znaš koja gluparija? Ono, pokisnemo i dođeš. I nema više kiša, ono, sunce zasijalo. Odrediš te šta rekla na? 220 metara još. Na ljevoj strani. Onda to ali vidi iza pošte. Eto ljude ti vidite. Iza čoška, što bi se reklo. Da. Da je iza čoška. Samo da ne puši, onda bi to bilo okej. Viš kak imaš dobro fontanu. Koliko imamo do kraja? 180 metara. Kaj si auto postao? Daj šutim. E, ovo sam u lođaci mogu raditi niko drugo. Ovo lođaci. Jaj, molim te. Koji smo mi debili majki. Idi sad. Čekaj, 160 metara još imamo. Jo. 150. Dok mu kisem do kože. Evo, samo Zagreb šta ne mogu radit. Kud sad? Čekaj. Tamo. Di? Na obalo. Dvije minute bi trebali imat do 140 metara. Do DM-a. Da, zaki ti nisi u kadru. Za koga? A, sorry. Za koga ja držim kadar? Za samog sebe. Joj, ljudi moji, evo vidite šta nas je. Šta nas je snašlo? Evo ga, ulica Ljude Vitagaja, tu bi trebali... I, di sad? Biti... Ljude Vitagaja, ovdje spati. Mi smo promašili lokaciju. Dakle? Ajde. Nije, koja je to? Čekaj. Čovječ, ja ovo niš ne kužim. Daj. Kog da pitamo? Nikoga.
Gdje? Krom. Ma je, da. Ljuta sam. Pa kaj nije, pa to lepo. Pa ne, problema navigacija. Evo, više još 3 minuta, ali kao došli smo već. Zatim, ravno. Opet preusmjerava 200 metara, odivnik. I ti 200 metara. Pa kud mi vodiš? Pa čekaj, te nismo... Znači, ta aplikacija totalno zbunjena. Pa, pa to vidim, da. To vidim, da. Ah, Anđelka se javlja. Gospođa Anđelka. Sa sličicama. Super. Ne, to ljudi koji... Ne. Kaj je bilo? Pa drugi je autoturist. Kako da nama hoće? Pa će biti treći autoturist. Kaj da vam vrgujem? Ovo je... Kaj je bilo? 10, dobro. Dobro, onda kad je 10. E, i sada misli da smo zašli druge strane dijalog. Ali dobro, gledaj, budemo se malo... Četali oku, ajde. Da. I? Ajmo desno. A sad ću ja probat svoju desnu polovicu uzeti ako Bog da. Ajmo desno. O daj, opet desno, pa koji ti ih jadat moj aplikacija? Jesi glupa da si se pogubila? Pa valo, jedno i drugo. Oh my god. Čekaj, sad je počela... mjeriti. I? Vidite. Ima, sad smo 150. Umru. Evo, to idemo preko ovoga tu. Da. Čekaj. Niko sad neće. Oće, ali mi ne idemo preko sad. I zatim 10 metara, opet lijevo. A, lijevo, pa desno, pa gore. Pa dole, pa polo i trici dol, pa polo i trici dol. Ali lijevo sad idem. Da. Ja to i kaj sad, to smo ušli neći parking. Kaj ne? Pa da, ali mislim lijevo. Samo pod nekakav most. Pa ko ti vodiš, lijevo, zatim ravno. Znaš kaj, ajmo se mi šetat. Da. Ajmo se. Ajde, pitam. Joj, a kad ti ne bi toliko išla brzinu. Kaj, noć i dan i onda? Ebe, a da kaj ti za mnom nisu kada možda? Sorry! Pa nije sorry! Dobro, priđaj! Možem. Skrećem u potok. Skrećem u potok. Dobro, Marko Mila, jesi papiga postala.
Joj, kad ne bi od Beogu vukla toliki gas. Idemo tu, sad ono gdje stajte, preko mosta. Da. Eto, šećemo se Samoborom. Slažimo da je Emi, sad se razmišlja, jel vam treba taj kišobran ili ne. Pitanje je sad. Za milijun dolara. Je. Odnosno kuna. Je. Ljudeki, ajde desno skrećemo, ajde. Mi se oprašnjamo par minuta. Desno. Eto ljudi, srećemo se. Mi smo odustali. Da. Od naše namjere da idemo u DM, budemo to riješili u Zagrebu. Ne znam, evo, kad se malimo, pokazat ćemo vam vrijeme, pa ćete vidjeti sami da ono. A tu ćemo se sad malo prošetati, malo ćemo pričati, malo ćemo fotkati se i tak, imamo stativ, hvala Bogu. Da. I eto, malo ćemo otići na kremišnite, jel gospodično hoće kremišnite, kremešnite, ne, zaokrenišnite. Daj šuti. I tako, evo malo da vidite okolinu Samobora, sad ćemo vam prebaciti da malo vidite. Pa dobro, ti se si... Pa ne znam, evo pa... Mislim da jesam. Ovdje se vidio nadal, ne znam. Kaj sad? Stanem ja, vratim se natrag. Kud ideš? Pozdrav! Ne pojma. Kaj je? Kaj je bilo Gordana? Nikaj! Snimam te, imaš lijepu stražnicu. Daj šuti. Pa da? I ko si me sada dovela, molit ću te. Da, mislim da smo... Ja ću se vozit tamo pa se spuštamo dolje. Ma daj. Pa dobro. Kaj da drugo radimo sad? Eto. Eto dragi ljudeki. Sad ćete vidjeti gdje Gordana svugdje se bazira po Samoboru. Evo, vidite. I kaj drugo reći. Evo ga. Potok. Je. Potok, potoke. Potoke. I ljube. Gdje si? Mislim da mi je ovo poznato. Ko je? Ova kapelica mala. Koja je ta kapela? Mala. Ajde da vidim koliki si katolik. Izvoli tamo. Ajde. Kaj? Nikaj kaj, ajde. Sad ću odmah vidjeti šta je to, ti je. Odmah. Odmah hoću da pročitaš. Pročitaj. Šta je ta kapela? Mogu ti reći ovako reći. Možeš, stvarno. Sve ti sam začetao. Dobro. Došla kapelica, ali... tak sitno piše i... Da, to vam je ljudi kapela. Da, Blažene Djevice Marije, Imakulate, bezgrešne. Tako je, probat ćemo Mariju uslikati, ali su nam...
Jako teško. Dobro. Slušam ljubice. Idemo dalje. Dobro. Idemo dalje. Niko mi neće ni da mi priča. Pa kaj da pričam, neću te derat sad kad... Pa ne moraš, čujem te ja jako dobro. Pa još nisam... Pa sam daleko ovim kad vas gledam. Pa dobro, to nije buka. Pa dobro, da. A da. A da. Hoćeš tu da se pofotkamo? Možemo. To ne vidite kao čiče da ovo ne... Jako. Eto, ljudek, ide malo, vidite, mali slav. Eto. Moja gogica. To je neka farma. I kaj je? Zatvoreno je od proređenja. Da. Eto, ljudeki, šta drugo reći, eto i sunce nam će se pokazati, ne znam šta. Tako da, ono, eto malo da vam pokažemo gdje smo točno i to sve, da imate malo, evo malo jezera, potok, slap. Slapići mali. Mogli? Kaj? Nikaj. Eto, sad ćete nas vidjeti jednog i drugog kadru. Evo ga. Sad ćete vidjeti i mene i gogicu. Evo ga. Tako da. Oho, on. Aha, dragi bog se ne zezda s nam. Brunda, brunda. Brunda, još će i slike. Dumi, grmi. Još će i slike da opali. I tako, ljudek, i eto, šta drugo. Rešet ćemo se, evo, iza nas je Samobor, još kad bi mi Gordana bila u kadru. Pa da... jesam, u kadru sam ti, evo. Odgulozim je u tramu. Ljubavi, ako želiš biti moja supruga, ne moraš biti uz mene. Ipak sam ja tvoj korisnik. Da. Da. Ipak sam ja tvoj korisnik. Tak ti radiš i na poslu, jel da? Jako duhovito pitanje. Zašto? Pa nije to duhovito. Ti moraš sa mnom biti tu i čuvat me i pazit me. Jel tak? Da. I tako. Mi idemo, ja mislim, prema... Kam? Kam idemo? Ne znam ja, kako smo krenuli. A ne znam ja kako smo mi krenuli, ali... A ne, to se s one tamo strane, nekam oko onako ide. Prema onoj tvrđavi gore. Da. Eto, mi... To je stari grad. Super. Ne znam čiji je to dvora, to je neka dvora utvrda bila, ne znam, ali ne mogu se sad sjetiti čija. Koja je... Eto, ljudi, uživamo u šetnji i šta drugo reći, da jednostavno... Gogi? Kaj, da je jednostavno lijepo još muha bi napada. Tako. Još kad bi... Ajde, muha bježi od mene. Ovoga... Šta? Još kad bi bilo sunce, bilo bi još ljepše. Šta bilo bi, da. I tako, eto, ljudi... Vodica, zelenina oko nas. Da, lijepo se šećemo. Malo smo jurili, malo smo... Svašta, bože mu. Pokušali smo pobiti od kiše, pa smo malo zašli u restoran, pa smo ručali. Bio je jako fin ručak. To ćete sve vidjeti. Kotlet samoborski sa policama. Sve ćete to vidjeti u videima. I salata miješana. Tako je. I sve ćete to vidjeti u našim. I kruh vjerojatno ispod peke. Tako je. Koji je jako dobar bio.
To ćete sve vidjeti u našim videima. Da. Koji redovno izlaze. Samo za vas. I eto. Šta drugo reći? I kavicu smo popili. Da. Tako da sad više kavice piti ne moramo. Nego samo pojedemo naše krešnite. I idemo na Zagreb. Ma daj. A kaj su toliko te... Da, metnuli te gitre i to sve. Ali dobro. Eto ljudi, mi se lijepo šećemo, uživamo, eto. Nismo znali da bi nas i kiša mogla kupati vremenom na vrijeme. I tako lijepo je u Samoboru, dođite se prošetati, možete ići iznad Samobora u Eko selo. I što drugo reći, i to ćemo jednog dana posjetiti ako Bog da, imat ćemo organizaciju i tamo, ali za sad još nismo u mogućnosti. Eto, za manje od 2 tjedna putujemo u Đakovo, tamo ćemo sve živo snimati i raditi i vidjet ćemo što će naš dragi menadžer odrediti. Da. I odrediti, odraditi i napraviti da. Raspored, kakav ćemo imati raspored. Tako. Tako da ono. Eto. I sad kad se ovdje skrećem, po ovom dijelu, tu je nekakav kao mali trgić. Tamo u ovom dijelu, ili kao parkić dječji, a parkić, da. A staza ravno vodi kud? Pa ne znam. Ne ide brzo. Eto. Lijepo je što nema puno ljudi, pa možeš u miru sve radi, da, snimati. Tu smo se baš zavukli, inače po gradu ima pa onom... Da. A čuj, gledaj, Bože moj. U centru grada je, u centru grada, a tu je malo povučenom. Je, isto. To je nekakva šetnica, valjda se ide prema... Isto može, ali s druge strane doći po betoniranom dijelu, po ovome... do starog grada gore. A valjda se može. Ne znam, nikad nisam bio, pa... Zato kažem. Ja znam da se s one druge strane išlo, dok sam, ja sam išla gore. Ali to je jako onak strmo i jako nezgodno da. Se penjati i se lazit gore. Istina, da. Tako da ono. Haha, tu su možda sad, haha, ja nisam bila, možda su tu napravili pristup za ova, koje je malo teže kretati se po takvom Da, ali put sad možeš nikuda. Sad možeš nikuda. Eto. Tu nešto piše, mislim da se... Da, to je ulaz na stari grad gore. Na vlastitu odgovornost. Opasnost od... Samo... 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 Samo zvala. Ja, stabala. Šetnje na vlastitu odgovornost, da. Da. Ha ništa, eto. Došli smo i do jedan dio puta. Ali tu su očito nekad bili kraj tog starog grada. Ha, valjda, da. Ovo je valjda dio zida koji je nekad bio ulaz, valjda, ulaz u gore. Da. Prema onom... Prema tvrđavi. Je, istina. Kaj sad, ljube? Ništa, idemo. Dobro. Vraćamo se natrag. Vraćamo se natrag, a mi ćemo se po putu nazad malo fotkati, slikati i tako da imamo neke vrijedne uspomene i Samobora. A mi se do tada vidimo u idućem videu. Vidimo se u idućem videu.